napravili, koliko toga režete? Pa u postupku bi mogla reći da smo napravili nekakvih 60 do 7. Kako to sve moglo biti gotovo po vašoj situaciji? Pa početak radova će svakako krenuti ovog ljeta, s obzirom da je... Ose pukotine su opasne, a još gore su ove križne kotele. Pa tako da tako ove kompletne konstrukcije. Torba, na njoj je stala to nekako.